osjećam. Ja sam svoje mišljenje rekla. Dobro, okej. Ako se slažeš da mi, evo, dobro. Okej. Ali ja sam vam rekla i drago mi je samo, ne znam samo što da vam tražim, kad budete videli da sam bila pravu. Prvi ukućanin koji daje svoj glas na izborima je Žućko. Navedi ime prvog ukućanina kojeg izbaciš iz vlade. Ko je Žućko? To Čedo Jovanović. Glasan. Čedo Jovanović je Žućko, jel? Đilas. Đilas ješ, bravo, bravo, Soraya. Ja kažem veliko bratu Soraya, ja zato su inteligentna, stavili... pametna, lepo da, devojka. Da, da, što je kao najbogatiji u Srbiji. Da, da, Đilas je. Žarko i Željko. Ovom dva, a ovom jedan. Milić je sad sreća, vidi ga cveta. Ako se ja rekao, ja bi one blizance. Ali izbacio neka jebo garažu. Čekaj. Sledeći ukućanin koji glasa je Aleks. Velja dobija, mislim da treba da bude izbačen iz ove sadašnje vlade. Da li misliš na Uroša? Na Uroša? Vidi, on ne zna ni ko je Uroš. Šta je sa svojim čovjekom? Stvarno ne zna ili? Ja sam ti rekao da je on... Ne mislim na Uroša. Neupotrebljiv, ostario. Od sadašnjih članova vlade. Kakva pitanja postavljaš, da si gde je bio? On, dragi Bože. Nije još. Jednom daješ dva poena negativna, da. Drugom daješ jedan. Dobro. Znači, drugi ukućanin je Marica, kome dodeljujem jedan poen. Ljudi, ubite me. Ne mogu da slušam više. Sledeći ukućanin koji glasa je Marica. Dva poena daje... Ovom Crnogorcu, kako se zove. Čekaj. Au, Đuko. Ajde, veliki brat, pitaj ga komu se najviše sviđa u kući da njega stavimo u krevet sa tim. Čekaj. Veliki brat, jesi čuo šta sam rekao? A jedan poen? Možda Vesna. Zato što mi je prejaka osoba. Divna je, ali je prejaka za to. Ko? Vesna mu je prejaka, pa ti si žena u odnosu između dva muškarca. Vesna mu je prejaka. Pa ja kad dođem tamo, on će da dobije nervni slom, ako mu je Vesna prejaka. Sledeći ukućanin koji glasa je Mrka. Mrka je dao Žarku dva negativna poena. Jedan negativan poen daje... Možda Boban, eto. Ne mogu još da ga provalim. Mislim da je onako po strani. Ne priča puno, sluša... Sve vidi, sve čuje, tako da nisam siguran u njega kao druga i partnera u nekoj igri, tako da Boban, ništa lično. Pa bit ću siguran kad je gej, pa kad je gej, šta im, kako će biti siguran? Pa šta ima veze, ko je gej, Bože, kao deva zemaljica. Ma ne to, nego to što govori nikad nije nasigurno kao šta taj misli ili šta. Ta druga osoba kojem dajem negativni poen, treba bi da kažem za Trifuči, vajde je tako, Trifuči, svaki put zaboravim glumac, ali ne mogu to što će sigurno biti u kombinaciji sa Majom, a mnogo volim Maju, inako je smešan, onda ću da kažem da ću taj negativni poen dati ovom sportistu visokom, visoki sportista što je ime Žučko. Zato što i s njim nisam puno pričao, jako je simpatičan, ne mogu da dam glumcu Trifuči zato što će biti s Majom. Inače on, po eliminaciji, on pada taj... Trifuči, jao, Trifuči. Ne možeš da zapamtiš. Ja ću da... E, mi ćemo ovde, a s ovim komentarima ostaćemo ovde do kraja velikog brata, vam jasno? Ovo je humoristička sad emisija, zaista. Alo, veliki brate, da si došao vamo. Moram promislit, ne radi se o bezveznoj stvarčici u korist zajednice. Jer ovo nije
izbor za mis. Znači, Cindy, dva pojena. Ja ti kažem Cindy i Java zajedno. Opala! Soraya, ti kad budeš ušla, rekla sam ti, ovo će dobiti facijalis. S njoj smeta Cindy, koja je slatka. Ništa je ona. Čekaj, čekaj. Antea, kako, Aneta. Mislim da isto danas kad smo nekakva pitanja imali ili nešto, to je sve vezano. Vlada, politika, naravno, da je vezano. Mislim da, da je bolje leže tijelo vježbe i to, nego takve neke stvari. A, da, pa vidiš, one dve žene na ovoj dolaži. Govorim, veliki brat. Veliki brat poziva Vesnu u ispovedaonicu. Vesna zaspala. Ili meditira? Joj, meditira. Ako je zaspala u ovom položaju. Meditira? Ja mislim da meditira. Mislim, to je neki način jogi ili tako nešto. Ma zaspala žena, bre. Ko može ovako da zaspa? Govorim, veliki brat. Veliki brat poziva Vesnu u ispovedaonicu. Veliki brat vas zove u ispovedaonicu. Veliki brat vas zove u ispovedaonicu. Tri puta moj veki. Veliki brat vas zove u ispovedaonicu. Ajde, si ti malo hladiš, ona mu mora. Nemoj. Šta se dešava? Sve u redu, samo te zove u ispovedaonicu veliki tvoj brat, već tri puta. Idem. Polako. Pazi to. Što ona plače sad? Ja morila, ava. Tužna sam. Dragi gledao. 20:43. Ava i Uroš kao Južnina i Mrka i Željko kao Beko Bekić pričaju o romantičnim vezama. Meni to dođe. Ja mogu dvije godine bez seksa, a mogu... Kako je pričao seks? Pa ne, ne, greša, pokazivaš... Ja nisam... Ja sam biti jedna od normalnijih. Slažem se. Hvala. I nije mi hir to bi... Nije mi hir. Nije. U tajnoj sobi Maja komentariše Uroša Mrku. Uroš ima taktiku da pobedi. Misliš? 100%, zato drži Javu za sebe. Ti kad uđeš i ja, napravimo haos. On će napraviti haos. Ne, na jedan način. Mene to ne zanima. Ne, ali samo... Neću još da se mešam u te. Nisam jako haos da pravimo frku u smislu... Ma ne, mislim, neću da se mešam u te priče. Ne, naravno, moramo nešto da pričamo kad uđemo. Dobro, naravno, bo Bože, naravno da ćemo da pričam. Što ti priča, nego ti samo kaže napravit ćemo haos zato što, razumeš, oni su već nešto kao... Evo, ja žao mi što to nisam videla, ali oni već imaju svoju priču. Sad odjednom ulaziš ti. Da, da. Razumeš, to će biti interesantno. Mi ćemo njima doći onako ko uljezi, da. U Srbiji od ljubavi više ništa nema. Mo. Kaže mi. Nema pojma. Znači, šta mi rekla? Ti isto mi se. Ovako mi je rekla. Znači, majke mi ovako mi rekla. I ovdje što živi. Rekla mi je. Nego da od ljubavi više ništa nema. Jako se zaljubimo ovdje. Naravno da ne. Onako ostaje najduže. Ja se stavim s njim. Svako večer restoran, svako večer splav. Šta će mi svaku noć minja muškova ako to nije to? Širi mnogi nekom. Šta će mi? Ne, materijalne stvari. I to i zašto bi minjala? Ne, za sreć. Nisam iskompleksirana pa da minjate. Da. I što ću ja se budi s nekim... U Francuskoj što tamo rođena, se družila sa srpskim tim svim dijasporom što su tamo žive rođeni, do 21. godine. Kad je onda ušla u francuski sistem, klub, diskoteke, klubovi i sve to... Če? Ona se primila pravo, jebe. Au, jebate. Bila je? A? Ona se primila pravo. Opusti se, čovječ. Šta je bilo? Šta ti Java, reci. Ništa. Ako mi toplo ovdje, brate, ne mogu više ovdje. Ti razgovaraš sad sa
hiljadama, a ne samo sa mnom.